Snimak na kojem đaci tehničke škole u Trsteniku maltretiraju nastavnicu engleskog jezika i izmiču joj stolicu šokirao je prošlog novembra celu srpsku javnost. Zbog toga su trojica učenika ubrzo izbačena iz ove škole. Sada su međutim vraćeni na nastavu. Kao razlog su navedene proceduralne greške koje su načinjene prilikom njihovog isključenja iz škole. Istovremeno, juče je objavljena vest da je jedan osnovac u Vrbasu nasrnuo na nastavnicu likovnog. Kako stati na put najmlađim nasilnicima? Da li je potrebno da prosvetni radnici dobiju status službenih lica? To pita Manu Dimitrijević iz foruma Beogradskih gimnazija. Dobit ćemo i najnovije informacije s lica mesta od našeg dopisnika Ljubiše Leševića. Ana, vest o tome da su trojica đaka iz Trstenika vraćena u školu saopštila je predsednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Jasna Janković. Kako vi vidite ovaj preokret? Ovo je nešto, da kažem, potpuno neočekivano. Da, neočekivano je. Nekako mi se čini da smo prestali o tome uopšte da pričamo. Naravno, mi smo prestali da pričamo misleći da je to rešeno, da je to gotovo. Đaci su isključeni, snose posledice delovanja. Naravno, nismo zaboravili, to je zakotrljalo jednu grudvu i dosta se pričalo u javnosti o raznim vidovima nasilja u školama koji je prisutan. Ali nekako niko nije očekivao da će oni biti vraćeni. Ovaj jedan učenik, ako se ne varam, je prešao u drugu školu još pre no što je počeo disciplinski postupak, a ova dvojica su, eto čujem, vraćena zbog proceduralnih grešaka. Znate kako, ja verujem da u pravnom sistemu, iz pravne tačke gledišta, kada se pogreši u nekom koraku koji je obavezan, pretpostavljam da onda sistem nalaže da se neke stvari poništavaju. Međutim, ovo je vrlo jedna specifična situacija. Ovo nije bio bilo kakav postupak i nije, kako da kažem, bio bilo kakav prekršaj u školi. Ovo je stvarno nešto što je onako uzdrmalo javnost. Ne samo da su izmakli stolicu, nego su to snimali i stavili na mreže. Znači, sve je bilo s nekakvim predumišljajem, ako tako mogu da kažem. Pritom, to nisu deca od 10 ili 12 godina. To su već odrasli momci koji su i tekako svesni svojih postupaka. Tako da, ne znam pravo da vam kažem šta da kažem. Postoje neke procedure koje se moraju ispoštovati. Ako sam ja dobro shvatila iz medija, nije sproveden vaspitno-disciplinski rad pre no što je doneta ta odluka da se on izbaci iz škole. Da, ali izvinite, Ana, kažu mi kolege iz Ježe da imamo na linku i mog kolegu Ljubišu Leševića koji je na licu mesta. Možda on ima neke informacije koje nas dve trenutno ne imamo, pa da nastavimo priču nakon što čujemo i šta on ima da nam kaže. Ljubiša, kakve informacije imaš ti? Bojana, profesorka Marija još uvijek je na bolovanju. Kao što ste rekli, jednog od tri učenika roditelji su ispisali iz škole, a druga dvojica su vraćeni na nastavu jer su roditelji angažovali advokate koji su u odluci direktora da učenike isključe iz škole našli proceduralnu grešku, jer direktor navodno nije sačekao zakonsku proceduru od 7 dana. Direktor zbog ove greške nije snosio posljedice. Jedan od učenika se odmah vratio na nastavu i po školskim pravilnicima mesec dana tim za zaštitu od diskriminacije, nasilja i zanemarivanja je pratio njegovo ponašanje i već je trebao da zasede i donese odluku, ali to nije učinjeno. Da li je došlo do poboljšanja ponašanja učenika? Da li treba da ostane u školi ili da se ponovo aktivira odluka o isključenju iz škole? Drugi učenik, onaj koji je izvukao stolicu, dugo nije pohađao nastavu. Tako da za njega još nije protekao taj rok od 30 dana da bi sve sada bilo po zakonu. Pa se tokom februara očekuje da tim i za njegovo ponašanje donese odluku. Direktor tehničke škole u Trsteniku juče i jutro se nije javljao na telefon, a ove podatke potvrdio nam je načelnik školske uprave za Rasinski okrug u Kruševcu. Da čujemo sada šta kažu Trsteničani na ovo što se dešavalo proteklih pre dva meseca u školi u Trsteniku, a posle toga ću vam reći da se još nešto dešavalo. Takve su sada okolnosti, da to ništa nije čudno. Sve se preokrenulo i vrlo je teško sada raditi u prosveti. Vidite da su ta deca čak to snimala, da bi to slala, znači čega se pametan stidi, time se lud ponosi. U moje vreme su se profesori poštovali i đaci su bili, imali su domaće vaspitanje. Bili su vaspitaniji nego ovi danas. E sad, šta je tu? Da li mnogi od ovih ne bi trebalo da imaju decu? Iz razloga tog što su nemaju intelekta za tu decu.
nisu sposobni da ih vaspitaju. I to su problematični ljudi. Profesorku ipak treba da vrate na posao. Deca nisu dobro vaspitana. Ne vaspitanje. Mnogo se manje deci poklanja pažnje. Mnogo možda i ta koordinacija između porodice i škole nedovoljna, ali mislim da mora da postoji taj red izgrađen, počeo od porodice. E sad moram da kažem, to nasilje vršnjačko koje postoji u školi, nismo se sa njim obračunali. Ne mislim da treba sad prebiti decu i ne znam šta, ali nismo se obračunali iz samog korena nastanka tog nasilja odakle potiče. Mi imamo puno dece koje ne smiju da odu u školu. Ne smiju da odu u školu od drugara, od drugarice. A kad pomenete roditelju da mu je dete nedisciplinovano, da nanosi neku vredu, to njega ne zanima. Ponovo se uživo javljam iz Trstenika. Nalazim se ispred tehničke škole. Sledeći podatak zabrinjava. U školi za mene se nakon ovog incidenta dogodilo još nekoliko tuča među učenicima, a prema podacima policijske uprave u Kruševcu, koji pripada i policijske stanice u Trsteniku, policija je dva puta dolazila u školu na poziv zaposlenih. U prvom slučaju tuče policija je odmah po prijavi izašla na mesto događaja, preduzela sve mere i radnje i svoje nadležnosti i izveštaj je o ovom događaju dostavila Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu i Centru za socijalni rad u Trsteniku. U drugom slučaju, udarac loptom, policija je takođe preduzela sve potrebne mere, a tužilaštvo se izjasnilo da u ovom događaju nema elemenata krivičnog dela i prekršaja. Od incidenta koji se dogodio 9. novembra, policija je pojačala pozorničku i patrolnu delatnost u zonama škola na području Trstenika, piše u saopštenju policijske uprave u Kruševcu koje smo dobili od njih. Toliko za sada, Bojana iz Trstenika. Hvala ti, Ljubiša, zaista zabrinjavajuće, mogu da kažem, informacije, ali tako? Ana, da li je ovo zapravo epilog slučaja? Šta ovo znači? Šta sad mi možemo da očekujemo? Da će nasilnici proći uvek nekažnjeno? Takva se poruka negde šalje i to je jako loše. Znate kako, u mnogim slučajevima direktori i pravnici u školama zapravo nisu dorasli poziciji koju imaju. Mi ovde govorimo da se nastavnica još uvek nije pojavila u školi, da je još na bolovanju. Takođe, njeno dete, mi nismo pominjali, ali dete je takođe đak ove škole i susreće se verovatno svaki dan sa dečacima koji su mu maltretirali majku. Tako je. I to sve treba uzeti u obzir kada se bude donosila odluka o tome šta će se uraditi sa ovim učenicima. Poruka je svakako loša. Ja bih samo vratila na to da ako je bilo proceduralne greške, zbog čega je moralo dobar advokat jednostavno uočio priliku da uradi ono što je njegov posao, mora se razmišljati o tome. Direktori i pravnici u školama očigledno nisu dorasli svojoj poziciji, jer vi u ovakvim situacijama ne smete nikako napraviti grešku, jer taj jedan mali propust, taj disciplinski postupak koji je trebalo da bude jedna formalnost u ovakvoj situaciji i da onda učenici dobiju kaznu koja im sleduje, sada je njih vratila u školu. A vi ste mene na početku pitali kako da izađemo na kraj sa tim najmlađim nasilnicima zbog tog osnovca koji je napao nastavnicu likovnog. Znate kako, tu zaista mnogo dolazi iz kuće. Ono osnovno vaspitanje, one osnovne vrednosti, one stvari koje moramo naučiti našu decu da se nikada ne rade, to je jednostavno danas poremećeno i ako dete ima podršku roditelja ili ne zazire, ama baš ni od čega, ona će se ponašati onako kako hoće, vrlo često neprimereno. A u školama se takođe na vreme mora reagovati na bilo kakav oblik, na naznaku takvog nekakvog izglednog ponašanja, kako bi dete bilo predupređeno da mu uopšte padne na pamet da uradi tako nešto. Tako mora sistem da funkcioniše. A u kojoj meri funkcioniše tako? Pa to sad zavisi od škole. Znate, vi vidite da je ova škola očigledno, uslovno rečeno, problematična. Očigledno ima neki taj sastav dece koji su skloni tome da se potuku, da napadnu nekoga i tako dalje. Postoje škole gde vi uopšte nemate takvih problema. Znate, ja sam iz foruma gimnazije. U gimnazijama vrlo retko dolazi do takvih stvari. To sad malo zavisi od stava. Deca često idu u školu zato što
hajde da se kaže da su završili školu, ali nemaju nikakav respekt ni prema znanju, ni prema školi. On im zapravo nije toliko ni potrebno, ali oni misle da će oni zaraditi neki novac nekako, možda u kladionici, pošto ih često vidimo više u kladionici nego u školama u današnje vreme. Tako da, zašto bi oni imali respekt, kako da kažem, za školu kao instituciju ili svoje profesore i nastavnike, ako misle da je to samo nužno zlo kroz koje moraju da prođu. Jasno, Ana, hvala vam na gostovanju u našem jutarnjem programu. Mi ćemo još pratiti ovaj slučaj, pa ćemo vidjeti kakav će biti epilog, ako ovo epilog nije. Hvala još jednom. Hvala vam.